U osnovnoj školi Sveti Sava u Krupcu imamo sve uslove i trudimo se zajedno sa lokalnom samoupravom i sa ministarstvom prosvete da deci obezbedimo što bolji i što nesmetaniji rad. Vidite, puno toga je učinjeno, zamenjene su ograde, sada igrališta su obnovljena. U toku ranijih godina primetili ste, zamenili smo veći deo prozora, sada je energetski efikasnije ovde raditi, prijatnije raditi. Dok smo imali stare prozore, Boga mi, bilo je hladno i deci i nastavnicima. U zadnjih desetak godina puno toga je učinjeno, ne samo za ovo selo, nego za sva sela u Pirotskom regionu. Najveći problem nam je bio taj što su predškolci morali da idu ranije u gradu, tako da zbog toga i nemamo prvake, svi su se navikli na grad, odlazak u predškolsku ustanovu. Ove godine ćemo otvoriti i predškolsku grupu pri školi Sveti Sava. Program nam je verifikovan, čekamo samo izlazak inspekcije, elaborat je urađen, tako da sa izlaskom republičkog prosvetnog inspektora dobit ćemo rešenje za obavljanje rada u predškolskoj grupi.